Dragi prijatelji, večeras ću vam ispričati jednu priču koja me je prošle godine jako potresla i ne samo mene, nego sve nas, jer dok smo čitali o toj istoj priči u štampi, mogu slobodno reći da smo svi bili veoma uzbuđeni, iznervirani, zato što nikad da stane nasilje nad ženama. Bezbroj puta ponavljam tu priču, da svaka medalja ima ne samo dve, nego i tri strane, a objasnit ću zašto tri strane. Pre svega, i mnoge dame nekada u nekom svom ponašanju su mi neshvatljive. Izuzetno poštujem svaku ženu, pre svega zato što ste dame i zato što ste rodile ovaj svet i zato što ste po meni najbitnije na ovom svetu, ali nekada me zaista dovedete u razmišljanje da li je moguće da nešto što stvarno ne može da bude prihvatljivo ni jednom normalnom čoveku, za vas je ok priča, cool priča, in priča i priča koja vas uzbuđuje. Tako mi se desilo da sam pročitao na Threadsu nedavno da je jedna dama napisala: mi se eto tako malo volimo, malo svađamo, malo se blokiramo, malo se bijemo i onda se ponovo malo više volimo nego pre i dolazim do zaključka da mi ovakva veza mnogo više odgovara nego one dosadne, mirne koje sam imala pre. I sada mnoge dame i žene joj pišu u komentarima: ti nisi normalna, šta to pišeš, tvoja veza je toksična, na kraju ćeš završiti u čituljama. A ona kaže: ja nisam pristalica one stare narodne, tiha voda pre groni, ja volim brze reke, volim avanturu, volim kada je ljubav kao bujica, jer to me uzbuđuje, to mi diže adrenalin. Sada, zašto sam naveo ovo što sam pročitao u Threadsu? Zato što i događaj o kome ću večeras da pričam i koji se desio prošle godine, 15. maja, na Novom Beogradu, je upravo nastao kao proizvod jedne ovakve toksične veze i jednog ovakvog razmišljanja. O čemu se radi? Ono što se desilo prošle godine je bio slučaj kada je jedan dečko istrčao iz svog stana, otrčao do svog komšije, predstavio se i rekao je: komšija, bio je baš onako uplašen, prijatelj moje mame iz Požarevca došao je gore kod nas u stan i tuče moju majku pesnicama i ona je pala na pod i počeo je i da je šutira. Molim vas, pomozite. On je odmah uzeo mobilni telefon, pozvao je policiju, a onda je rekao svom sinu: vi ćete ići iza mene, a ja ću ući u stan da odbranim tvoju mamu od njenog prijatelja, da pokušam da ga urazumim, a nadam se da će za to vreme stići policija. I krenuli su. I kada su došli do stana, prvo je uhvatio kvaku, video je da su vrata zaključana, onda je počeo da zvoni nekoliko puta i on sada zvoni uporno i taman kada se spremao da se zatrči i da razbije vrata kako bi ušao, jer ne čuje ništa više iz stana, samo mu se u jednom trenutku učinilo da je čuo da je pala neka stolica. Nešto je palo unutra. I u tom trenutku je čuo sirene hitne pomoći i policije. I onda je stao, sačekao je dolazak interventne policije i radnika hitne pomoći i rekao je da ne može da uđe u stan, da je on pozvao policiju jer se nešto dešava kod komšija, da je dečko koji je došao kod njega rekao da neki čovek tuče njegovu mamu. I tu sada vođa policije ramenom razbija ulazna vrata, ulazi unutra i odmah za njim utrčao je i sin gospođe koja se unutra nalazila. U tom trenutku čuo se samo krik ovog mladića, on je istrčao i ništa nije rekao ni komšiji ni drugim policajcima, uhvatio se za glavu i nastavio da trči niz stepenice. Niko nije znao šta se desilo, osim policije koja je ušla u taj stan i naravno radnici hitne pomoći. Ono što su vidjeli tamo, to su zapravo dva tela, muškarca i žene,
koji su beživotno ležali na podu. A ko su zapravo bili ovi ljudi koji su ležali na podu stana? Gospođu ćemo zvati Stoja. Stoja je rođena 1969. godine u Požarevcu. Stoja je završila osnovnu i srednju školu u Požarevcu, živela je sa svojim roditeljima, bila je odličan đak, kasnije je završila i fakultet i radila je u gradskoj upravi grada Požarevca. Svi je pamte kao jednu nasmejanu, lepu ženu i ženu koja je uvek bila spremna da svakom pomogne. Važila je za vrlo duhovitu i plemenitu osobu. Svi su govorili kako je ona divna majka svoga sina. Jako se brzo razvela od svoga supruga i bila je samohrana majka. Lepo je usmeravala i vaspitavala svoje dete. Dečko je izrastao u jednog divnog mladića, ima 23 godine, živi sa svojom majkom u Požarevcu. Ja pretpostavljam da je Stojin sin po završetku srednje škole odlučio da studira, da se preselio za Beograd i da je stanovao upravo u ovom stanu svoje bake u blokovima, što je sasvim i normalno. A Stoja je ostala zbog svog posla u Požarevcu. I možda ne samo zbog posla, možda je odlučila da ostane i iz nekog drugog razloga. To je samo ona znala. Sada, da li ona u tom trenutku, kada je sin otišao iz kuće, počela da se osjeća odjednom usamljeno, pa je onda počela da traži možda neku vezu ili nekog prijatelja, da ne bude usamljena jednostavno. Ona je najverovatnije, da li preko neke svoje prijateljice ili radeći upravo svoj posao u opštini, upoznala jednog gospodina sa kojim se upustila u jednu emotivnu vezu. On je bio mlađi od nje skoro 10 godina i zvaćemo ga Lazar. Inače, on je rođen 79. godine. On je završio srednju politehničku školu u Požarevcu i to smer tehničar drumskog saobraćaja. Lazar je bio uspešni privrednik u Požarevcu. Prvo je bio autolimar i uspešno se bavio tim poslom godinama. I to je u tom periodu bilo zaista isplativo. Ljudi su dovozili te razne automobile iz inostranstva, on je to popravljao, imao je posla koliko je hteo. Te 90. godine su bile turbulentne, puno se dovozilo automobila iz inostranstva, autolimari su bili potrebni kao maltene lekari. On je radio, dobro je zarađivao. U to vreme su upravo u Požarevac dolazili i ljudi radi raznih trgovina iz Rumunije i iz Bugarske. I on je upravo 2002. godine upoznao jednu stranu državljanku koju ćemo zvati Rina. Rina je bila jedna prelepa mlada žena. Ona je tada imala 30 godina, bila je upravo u onom pravom trenutku za udaju. Naišla je na mlađeg momka koji joj se dopao, bio je onako markantan, korpulentan, lep, vredan. Ona je to cenila zato što je on vredan i radan. Dopao joj se, bio je prema njoj pažljiv, bar ona je tako to uvek govorila, i rodila se ljubav. I te 2002. godine oni stupaju u brak, kasnije iz tog braka dobijaju i dvoje dece. I Rina je radila kao domaćica u kući, čuvala je i odgajala je decu, a Lazar je radio u svojoj radionici i stalno je savršavao tu svoju priču, kupovao je nove mašine, gurao je svoju ideju da što više usavrši posao i uspevao je u tome. Ljudi su ga cenili i poštovali. Lazar je dobro zarađivao, odlučio je da kupi i motor, voleo je on motore, učlanio se u jedan poznati požarevački motoklub, postao je bajker i sa svojom suprugom Rinom odlazio je na te bajkerske skupove u razne delove ne samo Srbije, nego bogami i čitavog regiona. Gdje god su ti veliki bili bajkerski motoskupovi, on je sa svojom ekipom iz Požarevca išao kao gost. I naravno, ugošćavao je i svoje prijatelje iz drugih gradova Srbije, bajkere, a bogami i iz inostranstva.
A posebno je voleo da ide u Majlovac na proslavu motokluba Stiški Orlovi. Sada, ko je bio u Majlovcu na proslavi tih moto skupova, Stiških Orlova, on zna o čemu pričam. Bar tako sam čuo. I u svemu što je radio, njega je njegova supruga podržavala. Ne samo da ga je podržavala, nego je u jednom trenutku izgledalo kao da obožava svog supruga. To se obično nekada i desi kada je muškarac malo mlađi od svoje supruge. Supruga se prema njemu ponaša malte ne kao prema sinu. Ona s njim ide svuda, obožava ga, slikaju se, objavljuje njihove zajedničke fotografije na društvenim mrežama. Ona se hvali kako ima idealni brak, kako ima idealnog supruga i da svakoj ženi samo može poželeti da nađe takvu vezu i takvog čoveka za zajedničkog partnera. Ona je živela svoju bajku. Zato što je volela ovog čoveka, iskreno svim srcem. I kada je njena država vrlo brzo posle njene udaje ušla u Evropsku uniju i kada su njeni rođaci njoj ponudili da ona otvori neki posao u svojoj zemlji i da recimo sa rođacima nekima ode i za inostranstvo, ona je to odbila i rekla je ne, ja ostajem ovde u Požarevcu zato što volim svog supruga Lazara, rodila sam mu 2 dece i sve ono što ćemo raditi, stvarat ćemo u Srbiji i u Požarevcu. Zajedno. Sada, da li je i Lazar tako mislio? Nešto baš i nisam siguran. Zato što je Lazar imao neke tajne koje nije delio sa svojom suprugom, a boga mi ni sa svojim prijateljima iz motokluba. Sada, kada malo bolje prolistamo te njegove društvene mreže, vidjet ćemo da je on jako zainteresovan za neke dame, takozvane prijateljice noći, koje su bile onako vrlo upadljive, imale su veoma krupne ženske atribute, što bi neki rekli razvijena pluća, a boga mi i zadnji trap, i voleo je da lista njihove slike, da se dopisuje sa njima, a da li je tu bilo i nečega više, to je samo on znao, ali ono što sam uspeo da primetim, to je da je preferirao plavuše. I to baš one koje liče na Pamelu Anderson. Doduše, bila je tu i neka brineta, ali među onih 40-ak plavuša koje sam video, par brineta prosto, to je kao kap u moru. Šta nam govori ovaj podatak? Da li je vama normalno da jedan čovek koji važi za uglednog privrednika u svome mestu, koji ima 2 dece, koji ima lepu ženu koja ga voli i podržava u svemu, ima 40 prijateljica noći koje prati preko društvenih mreža? To ne može da bude normalno. Znači, ovom čoveku je nešto falilo. Da li je to bio neki fetiš, da li je to bila neka skrivena želja njegova iz detinjstva, iz mladosti, da li je on pored tih motora zamišljao sebe kao vođu neke motobande, recimo iz Kalifornije ili možda gore iz Skandinavije, koji se bave raznoraznim tim stvarima i obično uvek su prikazivani kako na motoru voze neku bujnu plavušu. Ono što mogu da kažem, to je da su ovo 2 mladih ljudi na takav način gurali svoj život i 17 godina su bili u braku. Nije to malo. 17 godina su bili u braku i odlučili su da prošire svoju delatnost. Ubeđen sam da je po nagovoru svoje supruge Rine, koja je inače diplomirani ekonomista, Lazar odlučio da otvori i šlep službu. S obzirom da je bio tehničar drumskog saobraćaja, on je otvorio šlep službu i to nije imao samo jedno vozilo, imao je više vozila, imao je i radnika i posao je počeo da mu cveta. Od 2019. godine on je važio kao čovek koji je imao najbolju šlep službu i odlično je zarađivao. Tako da je on u jednom trenutku se više sada preorijentisao na šlep službu, jer je tu bila mnogo veća lova, nego na onaj autolimarski posao.
Autolimarski posao je samo ponekada radio nekim svojim prijateljima sada i planirao je da jednog dana i svoju decu uključi u taj posao. Sada, kada čovjek na Balkanu uspe, odmah nekako počne da se ponaša drugačije. To više nije onaj čovjek. Odmah počinje da juri dobru plavušu, da ima švalerku i počinju provodi po tim noćnim klubovima. Da li je sve to odmah počeo da primenjuje i Lazar, ja nisam siguran, ali ono što sam siguran, bar po pričama nekih njegovih prijatelja koji se kunu da ga odlično znaju, kažu, čuli smo da je pre nekoliko godina ušao u vezu sa jednom damom, koju smo upravo ispomenuli i koja se zove Stoja. Stoja je imala svoj posao, bila je stabilna žena i pripadala je grupaciji onih žena koje je on preferirao. I bila je sama, nije bila udata i odgovarala mu je u svakom pogledu. I oni nekako ulaze u tu vezu upravo onog trenutka kada je Stojin sin otišao za Beograd. I ta veza je krenula oktobru 2020. godine i od samog početka je bila turbulentna i opasna po Stoju. Zato što je Stoja u toj vezi više dobila šamara i batina od Lazara nego poljubaca i nežnost. Iako je mnogima Lazar delovao kao veoma stabilan muškarac, ima siguran brak, dobar je otac, ono što je zapravo suprotno svega toga i prava istina, to je da je Lazar bio zapravo jedna veoma nestabilna ličnost i nesigurna ličnost i nije zapravo verovao u sebe i u svoje uspehe. Ja verujem da ga je u početku života gurao otac, a kasnije kroz život ga je vodila supruga i da je on kao takva nestabilna ličnost upravo iz tog razloga preferirao i uvek tražio starije partnerke za vezu. I ovog puta, kada je počeo vezu sa Stojom, Stoja je starija od njega 10 godina, on se nekako osjeća sada nadmoćnim nad njom, u smislu mlađi sam, lepši sam, moraš da me slušaš. To je nekada Stoji možda i odgovaralo, ali nekada mu je ona sigurno nešto i rekla i odmah bi dobijala batine. Inače, za tu njihovu vezu niko nije znao, pre svega to je Stoja krila od svih, najverovatnije i zbog posla koji je radila i nije htjela da se to priča tamo po Požarevcu i plašila se da za tu njenu vezu ne sazna njen sin. A na kraju krajeva i Lazar je oženjen i ima porodicu. Stoja nije imala nameru da Lazaru rasturi brak i da počne sa njim neki zajednički život, u smislu ostavi porodicu pa onda živimo zajedno. Međutim, možda se on malo više vezao za Stoju nego što treba. Možda je on na kraju krajeva u toj vezi doživeo nešto što nije doživeo sa svojom suprugom. Možda je on upravo sa njom video da može da ostvari neke svoje fantazije i ko zna šta je uticalo na njegovu psihu i na njegov mozak, ali očigledno je da se on na neki pogrešni način zaljubio u Stoju. I na pogrešni način je pokušavao da tu ljubav dokaže prema njoj. Po rečima Stojinih prijateljica, ona je sa Lazarom bila u veoma turbulentnoj vezi. Sada, šta znači ta turbulentna veza? To ne znači da je on odmah nju hvatao za vrat i da je davi. Ali on je bio jedan veoma ljubomoran čovek. Ljubomora ne znači odmah batine. On je nju pratio. Sigurno se tamo raspitivao po opštini da li ona flertuje sa nekim mladim vozačem koji je tek počeo da radi tu. Jer ti koji su posesivno zaljubljeni u određene žene, oni u svakom lepom čoveku koji se nalazi u blizini njihove emotivne partnerke vide čoveka koji se nabacuje njihovoj partnerki. I onda ulaze u neku svoju paranoju i počinju da napadaju tu partnerku. Gde si bila sinoć? Ma kakva drugarica Mira, izašla si ti sa nekim Mirkom? Ko zna gde si ti bila? Možda si tamo bila na nekom splavu u Smederevu i provodila se uz muziku i ko zna šta ste radili posle toga. I sigurno mu je ona rekla, ma daj ti si čoveče lud.
Šta ti je? Ako se budeš tako ponašao, otkačit ću te, neću više sa tobom da budem u vezi. Tu je sada ovaj sujetan, bajker, autolimar, sada ima i šlep službu, pa ima i puno drugara, najverovatnije u SUP-u, jer ne možete da držite vi šlep službu ako nemate prijatelja u policiji. I onda je on sada nju sigurno izvređao u tom razgovoru, ona ga je izbacila iz kuće, onda je on otišao svojoj kući, razmislio je šta je rekao, sutra je došao onako kao neko kućence, molio ju je garantovano, jao daj molim te oprosti mi, neću više da budem takav, evo bit ću fin, nikada to više neću u životu da ti kažem. I ko zna šta je on sve njoj pričao. Ali to što je on pričao, to nije ni bitno. Ono što je žalosno u svemu tome, što je ona u to poverovala. I oni su se pomirili. I milion puta vam kažem, drage dame, kada počnete da imate neku emotivnu vezu sa partnerom sa kojima niste od početka, ne znate ga dugo, imate neku vezu koja traje da li par meseci ili koliko već traje, i kada vam prvi put pokaže neku dozu agresivnosti, budite sigurne da će ta agresivnost da se kasnije nastavi. Može ona u početku samo da se prikrije od strane agresora, ali kad tad će eskalirati u nešto strašno. A to možda bude prekasno da bilo šta preduzmete u tom trenutku. I zato, čim se pojavi prva doza agresivnosti, ne mora to da budu batine, može to da budu opasne pretnje, psovka. Pa zar psovka nije opasna pretnja? Samostalni ste, imate državni posao, imate svoj stan, imate svoju kuću, imate svoje dete. Niste dužni da trpite uvrede od nikoga, ponajmanje ne od emotivnog partnera od koga ne zavisite po ni jednom osnovu. I sada, šta on traži od vas? On traži da budete ekonomski zavisni od njega, možda čak i da ostavite posao. Traži od vas možda da prestanete da se viđate sa svojim prijateljicama, zato što vam one daju savete. Hoće da vas izoluje i da ceo vaš svet bude samo on. I na kraju krajeva traži i ubeđuje vas da je i vaša majka, pa i rođeni sin, vaš neprijatelj. Da samo njemu verujete. Samo tako je siguran da će vas 100% imati. I kada neko počne da vam priča da vam je rođena majka neprijatelj, budite sigurni da je taj neko ko je to izgovorio zapravo onaj koji je na indirektan način već pucao u vas. I ko planira da vas jednog dana ubije ako ne ostvari svoj cilj da budete samo njegovi. Ova žena, Stoja, počinje od Lazara da trpi takav vid torture. I ona se žali svojim prijateljicama. I bar pokazivanju njenih prijateljica, one su joj davale savet da ona njega prijavi i u policiju i da raskine sa njim bilo kakav kontakt. Nažalost, ona ga nije prijavila Požarevačkoj policiji, a trebalo je to da uradi, jer oni bi sigurno njega pozvali na informativni razgovor, izdali bi mu meru upozorenja, a možda i meru zabrane prilaska Stoji. I upozorili bi ga da njegov posao kojim se bavi zavisi zapravo i od njegovog ponašanja. Jer ne može on da bude dobar tamo sa nekim inspektorom saobraćaja iz policije, da se bavi poslom šlep službe, a ovamo da se bahato ponaša i da dobija krivične prijave zbog nasilja nad nekim. Neko će reći u policijskoj stanici u SUP-u, inspektore Radiša, obrati pažnju na ovog tvog Lazara, mislim, bije žene koje rade u gradskoj upravi. Možda je upravo savjetnica predsedniku opštine, pa taj utiče sutra na nekog političara da me smene sa funkcije načelnika. U Požarevcu su opština i policija u istoj zgradi i svi se između sebe znaju. Znači, onaj ko me ubedi da to nije tako, to je, mislim, nemoguća misija. Sada, izgleda da je Stoja i ona imala neki problem i da je uživala u toj drami koja je bila te volim te, te imaš me, te nemam te, te ne želim te, dođi mi, imaj me, beži od mene, ajde da se volimo.
I na kraju kad se sve to skupi na jednom mestu, nastaje jedna papazjanija nemoguće priče. I na kraju ne zna se da li je to zapravo eksperiment nekakve filmske ljubavi ili zaista postoje takve osobe, kao što sam rekao, koje žele da dožive neki adrenalin u toj priči, da nekoga prvo slome, ne volim te, ne postojiš za mene, od sada te blokiram i na društvenim mrežama, a sutra, ma dobro dušo, ajde u redu, zaboravit ćemo to, ajde da se vidimo, idemo da popijemo nes i da rešimo one probleme koje smo imali. I sada, prosto da čovek ne poveruje, da žena, ako joj on kaže prebiću te, slomiću ti kičmu ako saznam da si bila sa Perom geometrom, recimo. Neću da dozvolim da tebe tamo neki portir voza po nekim tamo lugovima u okolini Požarevca. I ona sada opet mu se pravda, joj Lazare, pa zar ti misliš da bi ja to uradila, ma mislim kako možeš to da mi kažeš i svašta nešto. A na kraju krajeva i ja sam čula da si ti vozio tamo onu stojanku koja radi kod Žike električara, tamo neke poslove, prodaje mu neki elektromaterijal i svašta nešto. I onda on sad kaže, ma kakva bre ona, ja sam je povezao tamo zato što me duguje neke pare, šlepo sam mu auto čak iz Smedereva do Požarevca i duguje mi neke pare, pa treba to preko nekog elektromaterijala da prebijemo. Jer ja moram da napomenem, a ne znam da li je to istina, ali u Požarevcu se pričalo da je Lazar u jednom trenutku imao 3 ljubavnice, od kojih je jedna bila Stoja. Znalo se i za Stoju. Svejedno, nekome se on nekada i negde pohvalio da je imao 3 ljubavnice odjednom, jer to niko ne bi znao. Jer svi pričaju i dan danas za jednog instruktora vožnje da je glavni švaler u Požarevcu. E sada, da li priča on ili one žene i devojke koje polažu kod njega ispite, odnosno obučavaju se za vožnju, ja to sada ne znam, ali ceo Požarevac i ceo Braničevski kraj pričaju da je taj instruktor glavni švaler. E sad, ja ne verujem da je on bio veći švaler od tog instruktora za vožnju, mislim boda je boda, da se ne lažemo. Ali pričalo se, znači da je Lazar švalerčina svetska. Da li je on to izmišljao iz ljubomore zbog drugih švalera, pa je hteo da ih imitira, ali je ono što je evidentno, imao je jednu emotivnu partnerku, a to je bila na njenu žalost Stoja. On sa Stojom nije znao da se ophodi kao švaler, jer pre svega pravi švaleri i pravi mangupi ne tuku svoje emotivne partnerke. I oni nisu posesivno toliko ljubomorni, zato što oni nemaju vremena da se zaljubljuju, jer kod njih su žene onako kao na nekoj pokretnoj traci, samo se smenjuju. Ona koja je švaler i kompletnu energiju troši oko toga da li njegova ljubavnica ima emotivnog partnera tamo na poslu ili nema, on nema vremena da juri druge žene. I za njega je taj dan propao. I kakav je to onda švaler? Nikakav. On je zapravo jedna osoba koja je zalutala u tu priču. Ono, našla se vila, zašto nije bila? Eto, to je ta priča. Bar po pričama tih velikih švalera, ako hoćete da budete švaler, vi morate sve te vaše veze van braka da doživljavate neozbiljno i neobavezno. I nikako ne smete da se zaljubljujete, jer onda niste švaler. I pre svega nikako ne smete da maltretirate svoju ljubavnicu. Jer i one između sebe imaju te svoje tajne kanale i ako kažu taj i taj me je išamaro, tukao je, a mislim vi ste pukli i nema šanse da budete švaler. I to se pročuje i ako se vi udvarate sutra nekoj presidi, ona će da kaže jao, ma daj beži, tukao si Milicu, sad ćeš da tučeš i mene. Idi leči se na nekoj psihijatriji, idi u Kovin. Nisi ti za švalera, ti si za psihijatriju. I generalno su u pravu žene. Bez obzira što sva štampa piše da je Stoja prijavljivala Lazara 3 puta, u požarevačkoj policiji ne postoji nikakav zapis da je Stoja ikada prijavila Lazara za bilo kakav vid nasilja. Sve te prijave, kako smo mi proverili,
bile su u Beogradu. I šta nam to govori? Pošto se prijava za nasilje prijavljuje u mestu tamo gdje se dešava, to nam govori da je Stoja sa svojim emotivnim partnerom, Lazarom, boravila u stanu svoje majke u blokovima kada njen sin nije bio tamo. I to vreme je Stoja koristila kako bi sa Lazarom doživljavala emotivne trenutke u Beogradu. I ona zapravo, dok je boravila u stanu svoje majke, nije uopšte bila primećena ni od komšiluka, niti od bilo koga. Svi su u zgradi znali da je vlasnica stana jedna gospođa koja živi u inostranstvu, da ima ćerku u Požarevcu, da ima i unuka koji tu studira i koji boravi u tom stanu, a da ćerka dolazi samo povremeno. Sada, da li ona dovede emotivnog partnera ili možda dovede supruga, oni apsolutno nisu znali, sem da je ćerka gospođe koja je vlasnica tog stana. Ja sam ubeđen da je Stoja Lazara dovela u taj stan i da je ona koristila ili te slobodne neke vikende kada je imala, ili se možda u jednom trenutku iz nekog razloga i preselila iz Požarevca za Beograd, pa je možda putovala na posao. To je sada već neka druga priča. Ali ono što se zna, da sva 3 incidenta koje je Stoja imala sa Lazarom, desila su se u Beogradu. I ona je to uredno svaki put prijavila beogradskoj policiji. Međutim, šta je problem? Problem je što beogradska policija nije to prosledila tužilaštvu u Požarevcu, zato što je Stoja povlačila te prijave. Sa tim njenim postupkom se ne slažem. Ženo, ako si prijavila nekog zbog nasilja, stoj iza te prijave i gura je do kraja. Inače, nasilje je kao jedna mala pahuljica u početku, jer nastaje kao ideja i onda padne na samom vrhuncu te ljubavi, odnosno to je kao na nekoj planini kada padne ta pahulja, ali s obzirom da je već natopljena nekom zlom mišlju, ona je već teška i počinje da se pretvara u grudvicu koja se kotrlja niz tu planinu i polako pravi od te grudve, odnosno od te ideje za nasiljem, pravi lavinu koja će se na vas srušiti i koja će vas uništiti. I zato tu pahuljicu u početku kada vam padne na nezgodan način, trebate je odmah odstraniti, a odstranjuje se samo prijavom u policiji i stajanjem iza te prijave, jer u protivnom policija vas doživljava veoma neozbiljno. I šta je Stoja uradila? Kada je prijavila Lazara i kada su oni možda došli na intervenciju, pošto nisu iz Beograda, policija ih je privela u stanicu kako bi im uzela izjave. Međutim, kako je pričala kasnije svojim prijateljicama, ona je tu prijavu prvu povukla zato što je Lazar počeo da preti Stoji ne samo za njen život, nego i za život njenog sina, da će joj ubiti sina ako ona ne povuče prijavu. Ja tek sad ovo ne mogu da shvatim. Znači, prijavljujete nekoga što vas je maltretirao ili tukao i sada ide još i dalje. Kaže, ubiću ti dete ako ne povučeš prijavu i ako mi se ne vratiš. Umesto da se prijava dopuni pretnjama opasnim po život, vi povlačite prijavu i vraćate se tom čoveku da vodite ljubav sa njim, a on vam preti da će da vam ubije sina i dajete mu ne samo zeleno svetlo da ubije vas, nego mu dajete i vetar u leđa da ga podržavate u toj ideji. I onda on kaže, okej, ja sam mačo muškarac, ona ne može bez mene, ona se plaši od mene. I kada nasilnik primeti da se vi plašite od njega, onda ste faktički već 50% gotovi. Jer nasilnik postaje najagresivniji onog trenutka kada vidi strah u vašim očima. Ako mu se vi suprotstavite još opasnije nego što ste se suprotstavili prvi put kada ste dali prijavu, on će se povući i uplašit će se.
Jer svi nasilnici nad ženama su u 90% slučajeva velike kukavice, osim ako nisu zaista psihički bolesnici. Ako su psihički bolesnici, onda oni i ne znaju za strah. Ako ne znaju za strah, onda oni mogu da urade svašta nešto, ne samo vama, nego i svojoj porodici i bilo kome, oni su nepredvidljivi. Ali ne treba ih se ni tad plašiti. Trebate da gurate svoju priču sve dok isti ne budu smešteni ili u zatvor ili na psihijatriju gde će biti lečeni. Vi faktički samim tim što ne preduzimate ništa da zaštitite ne samo sebe, nego svoje dete sada, jer ste ga ugrozili time što ste ludaka doveli u svoju spavaću sobu, vi indirektno saučestvujete u eventualnoj ne samo pretnji, nego izvršenju krivičnog dela, ne daj Bože, ubistva sopstvenog deteta. Ako isto ne prijavite policiji ili ako povučete prijavu koju ste dali protiv tog istog nasilnika zbog nasilja. I šta se dešava dalje? Ne samo da je povukla jednom prijavu, ona je 3 puta prijavljivala Lazara beogradskoj policiji. I ja verujem da je na kraju policija Novog Beograda rekla, mislim, ova žena ne zna šta hoće. Ona je sigurno zaljubljena u ovog čoveka, ali da bi skinuli odgovornost sa sebe, oni su pozvali Lazara da sedne kod njih u kancelariju, kada su ga ne pozvali, nego priveli su ga posle neke takve situacije i posle 3. prijave i izdali su mu zabranu prilaska Stoji. I šta Stoja radi? Ona je povukla i tu 3. prijavu, jer ovaj i dalje preti. Doći će prijava do Požarevačkog suda i saznaće svi za tu bruku, kako je Lazar govorio. Saznaće i njegova žena i kaže, ti ćeš mi, Stojo, uništiti time brak. A ako mi uništiš brak, onda ja imam svako pravo da uništim i tvoju porodicu. I ova mu je opet oprostila. A po pričama i nekih njenih prijateljica, on je Stoju počeo da ucenjuje i da joj priča kako su njegova deca već velika, kako njegova žena već zna da sama radi posao i da on planira da sa Stojom počne zajednički život možda na nekom drugom mestu, a ne u Požarevcu. Ali Stoja je posle zadnje svađe, kada je pretio njoj i njenom sinu, odlučila da se povuče na nekoliko dana za Beograd. Ona je htela da se skloni iz Požarevca, smatrajući da će naći sigurnost i mir u stanu svoje majke. A tamo je bio i njen sin. I bila je sreda, 15. maj, ona je već razgovarala onako sa sinom, kako planira da ostane tu 10 dana sa njim i kako planiraju da 19. maja proslave i njen 55. rođendan. I dok su oni tako pričali, neko je zazvonio na vrata. Možda je ona i videla da je ispred Lazar, ali otvorila je vrata da ga sigurno pita šta želiš, otkud ti hrabrost da dođeš, zvaću policiju ili ko zna šta. Međutim, Lazar ju je ugurao i odmah je počeo da je tuče pesnicama. Mladi dečko, sin Stojin, bio je preneražen i uplašen. Lazar je krupan, jak čovek i pre svega 10 godina je mlađi od njegove mame, delovao je onako kao grizli medved. Počeo je da tuče Stoju pesnicama, a ona je pokušavala da se odbrani tako što je rukama pokušala da zaštiti lice i druge delove tela, međutim dobijala je bezbroj tih udaraca po glavi i telu, a nesrećni mladi dečak, kao što sam već opisao, otrčao je do prvog sprata kako bi pozvao pomoć. Ostatak priče znate, kao što je rečeno i u prvom delu ove emisije. Policija je došla i pronašla je 2 beživotna tela. Dok je mladić bio odsutan, Lazar je prvo pretukao Stoju, ona je pala, a onda je iz kuhinje uzeo veliki mesarski nož, ubio ju je nekoliko puta u predelu grudi. Kada je bio siguran da je ubio nesrećnu ženu, otišao je do ulaznih vrata,
vrata je zaključao, vratio se do beživotnog Stojinog tela i onim istim nožem je prerezao svoj vrat. I pao je pored mrtve Stoje. U tom trenutku kada je pao, već je pristigao komšija koji je zvonio, a ubrzo i policija. Policija kada je ušla sa radnicima hitne pomoći, on je još uvek imao neke trzajeve tela, to su oni zadnji trzaji tela. Policija i radnici hitne pomoći su pokušali da mu ukažu pomoć, međutim pomoći nije bilo. Preminuo je i Lazar. Veliki šok je nastao ne samo u toj zgradi kada se čulo šta se desilo, ne samo u beogradskoj štampi kada se pojavila ova vest u Crnoj hronici, nastao je šok pre svega u samom gradu Požarevcu. Jer Stoju su svi znali jer je bila radnica opštine. I svi su bili u šoku kako je ona uopšte bila u vezi sa jednim takvim čovekom, jer svi su rekli da oni za to nisu znali, sem za par njenih najboljih prijateljica, koje su rekle da su one to znale i da su joj savjetovale da prekine tu vezu, zato što je Lazar bio nasilan. Bila je u šoku najviše, naravno, njena majka. Ona je odmah došla iz banje, prekinula je lečenje, kako bi organizovala sahranu svoje jedinice. I Stoja je sahranjena na starom Požarevačkom groblju. Prisustvovala je cela gradska uprava, bili su i mnogi radnici SUP-a Požarevac, koji su svi odreda govorili kako oni uopšte nisu znali da je Stoja imala bilo kakve probleme sa Lazarom. Svi su se opraštali od Stoje putem društvenih mreža i putem čitulja u novinama i ono što je najpotresnije, sahrana je bila dan uoči njenog 55. rođendana. Naravno, na drugom groblju, na novom groblju, organizovana je dan kasnije, baš na Stojin rođendan i sahrana Lazara. Tamo je bila njegova porodica, njegova supruga pre svega i njegovi prijatelji. I naravno bajkeri iz motokluba. I svi su govorili sve najbolje o Lazaru. I svi su se čudili kako je on uopšte bio u vezi sa Stojom. Najpotresnija priča što se tiče Lazara, to je bio oproštaj koji je preko društvenih mreža objavila njegova supruga. Ona je o njemu napisala sve najbolje. Nije ga osudila ni posle ovako nečeg strašnog. Ne znam kako je mogla da pređe preko toga što je ubio nečiju majku i nečiju ćerku. Međutim, to što ona nije objavila, ja verujem da ta žena duboko u svom srcu ne može da pređe preko toga. Ona je najverovatnije, zato što je pre svega inostrani državljanin još uvek u tom periodu, odlučila da zbog Lazareve familije napravi takav gest i takav postupak i pre svega zbog dece. I ubeđen sam da je to glavni razlog, jer 90% žena bi se pokupilo i otišlo bi iz te kuće, ako ima gdje da ode. A ova je odlučila da ostane u Lazarevoj kući i ne samo da ostane, nego je nastavila da vodi firmu, jer ubeđen sam da je ona i nagovorila, kao što sam rekao, Lazara da pokrene taj posao šlep službe, jer ona je zapravo diplomirani ekonomista, vodila je te ekonomske delove posla, to je najbitnija priča u firmi. Ostala je priča o jednoj toksičnoj ljubavi i o jednom strašnom događaju. Te godine, statistika kako je surova ona policijska, objavila je samo da je Stoja 9. žrtva femicida u Srbiji. I ja ne znam do kad ćemo gledati žene i sve druge žrtve nasilja kao statistiku. Mi smo imali neretko, kako kažu neki političari, ovo je bila dobra godina, imali smo samo 115 ubistava u ovoj godini, za razliku od prošle godine gdje ih je bilo 210. I to je za njih uspešna godina. Ali u godini kada smo imali samo 115 ubistava,
po njihovoj priči, imali smo 2 najstrašnija masakra u našoj novijoj istoriji. I samo jedna žena je strašna brojka. Hoćemo da iskorenimo svaki vid nasilja u našoj zemlji i da statistika kaže ova godina je bila uspešna jer nismo imali ni jedno ubistvo u nasilju nad ženama i nad decom. Jer ja znam da je nemoguće da u jednoj zemlji prođe godina bez jednog ubistva, jer na kraju krajeva postoje i zanimanja gdje su ubistva sastavni deo tih poslova, nažalost, i da će uvek biti nasilja, ali lično sam ubeđen da možemo jednom edukacijom iskoreniti vrstu nasilja, kako je zapravo nasilje u porodici, i da možemo da se pohvalimo i da kažemo imali smo godinu bez ijednog ubistva žene ili deteta. I da budemo prvi u Evropi po tome, jer ako je jedan bivši ministar policije, ako je rekao zvanično na televiziji, na Dnevniku, da smo mi prva zemlja u Evropi koja je 2022. godine bila bez jednog mafijaškog ubistva. Ako možemo da imamo godinu bez jednog mafijaškog ubistva, što smatram da je totalno veliki uspeh ako je to istina, jer ako je to tada rekao tadašnji ministar policije, onda ja verujem da mi možemo da imamo i godinu bez jednog ubistva žene i deteta. I zato uvek kažem da moramo imati veliku odgovornost i pre svega, drage dame, ako osetite da vam preti opasnost nasilja od neke osobe, koliko god da nemate poverenja u neke državne institucije, ja vas molim, svaku pretnju i svako nasilje prijavite policiji i stojte iza te prijave. I interesujte se dokle se stiglo sa radom u vezi vaše prijave. I ubeđen sam, bit će rezultata. Jer na kraju krajeva, ako ne verujemo svi zajedno u uspeh jedne države i jedne institucije, ona ne može ni da funkcioniše. Jer i sam Bog, ako ga se svi odreknemo i ne verujemo u njega, on je samo zaboravljeni Bog. Jer nije Bog u pravom smislu reči ako niko ne veruje u njega. I zato moramo imati veru u ono što želimo. A želimo državu bez nasilja. I zato stop svakoj vrsti nasilja. A do sledeće emisije ja vas pozdravljam.